Ja sam iskoristio jedan termin I siguran sam posle ove skupštine da je to tako. Postoji licemerna briga o pravima I potrebama građana I odgovorna briga. Mi smo na delu videli od strane opozicije, naročito dva, tri opozicijne odbornika, potpuno licemernu brigu. A ja želim da promovišemo politiku odgovorne brige. Pa čak I kad su nepopularne mere da se kaže to ljudima u lice, da mora tako da bude, ali da iza toga stojite I pokušate da tu politiku sprovedete na najbolji mogući način.